Tu je bilo juče sportskih takmičenja viših razreda, bila je klikerijada, onako nešto neobično što je već kao igra davno izostavljeno. Danas su deca otišla u posetu glavnom gradu, slede u narednim danima posete bioskopu, upoznavanje svog grada i pošto je moto ove nedelje svako dete srećnog lica čuva jedna porodica, organizovali smo i radionice u koje ćemo uključiti i roditelje, jer cilj ove dečje nedelje je da skrene pažnju na upravo ovo dečje pravo da živi u porodici. Tako da aktivnosti je u školi zaista mnogo, deca se jako raduju, danas je baš onako su bila srećna lica u našem dvorištu.